Nadam se da smo u fokusu. Jeste. Zdravo svima, ja sam Večiti Sanja i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas, kao što možete vidjeti po naslovu, u današnjem videu sa mnom je i moj mali batica. Ja sam Ćofi. Ćofi, tako da i naravno da već u naslovu možete vidjeti šta ćemo da radimo, a danas radimo Bubble Gum Challenge. Imamo ove žvake koje sam otkrio pre par dana i jako su dobre za balone zato što slabo pucaju. Dakle, 5 tih žvakica uzme on, 5 ja i... Znači uzmemo cijelo pakovanje, ja i ona. Dobro, da. I onda kao treba da napravimo što veći balon, a to se meri po ovome. Mislim, to sam ja gledala sam Beauty Perfect, pa sam onda kao i ja to htjela. Držimo ovako i onda pravimo balončić, pa do koje linije dođe kao te veličine balon. Ko će prvi da se zadavi? Eto ga, počeše da pucaju. Da, morali smo da izađemo napolje i kad smo izašli, bilo je super, tišina, sve je bilo ekstra. A sad pucaju bombe. Evo, sad su ljudi počeli da pričaju, duva vetar, počelo je da puca nešto. Samo što naš pas ne počne sad da laje. Da. Ja ću na te najem. Otvorit ćeš ih malo sutra. Nemoj da žuriš, otišli sada. Vraćamo se u program. Evo, Fića je naravno već stavio 2 žvake jer on to ne može da čeka. 3, uzmi Aldi po jednu, zadavit ćeš se. 5. Da, misliš? Mislim, da. Ja nisam ponao telefona, šta mi je unutra. Koji biš broj za hitno? Mene boli Milica. Super je to što imaju jako lep ukus. Da. Kako napraviš? Izumiram. Ti si sve stavio. A bila bi fora da sad, kao iako je velika žvaka, neće da pravi veliki balončiće, pa i onda cijel video fail. Najme da bio prvi put da failujemo. Da. Svakako lajkujte današnji video, bacite subscribe i kliknite zvonce. Zašto imam osjećaj da imam da napravimo najmanji balončić? Tipa negde do ovde, ako merimo od ovde. Toliko je slatko da nam nije dobro. Boli me grla. Žvaka je toliko velika da jednostavno ne može da se jede ljudski. Sve ispada iz usta jabate. Aj, sad i ti. Znači ja ne znam. Što ne znam rijelje što nije došao. Ovo brate, oskače mi se Milice. A sada ćemo da uradimo probne balončiće. A me zezaš? Puče. Fića 1-0. Ne merim, ovo je probno. A ja bi ga, možeš da kreneš glavu. O, brate, Mili! Oh my god! Snima? Da. Brate, nikad neću da napravim balončić. A koliko sam ja napravio? Duva. Znaš kaj da ovaj auto polio? Čekaj, Mila! Kako je lep ovaj dan. Nevjerovatan grožđe. Eno ga avion gore. Nemo ti priča ništa da... Idemo da merimo. Fića pobedak, vidimo odavde. Snimamo ponovo. Probamo već da neko vrijeme da napravimo balončić i shvatili smo Nema šanse. da Fića može da napravi veliki balon, a ja ne mogu iz nepoznatog razloga. Tako da vidjeli ste malo pre kako smo merili i svakako je Fića pobedio. Tek kad sam ugasila kameru, onda sam uspela da napravim veći balončić od inače. Međutim, u momentu kad sam uključila da snimam kao da vi vidite taj veliki balon, naravno on je pukao. To bi bilo tu u ovom videu. Nadam se da vam se dopalo. Ako jeste, obavezno lajkujte, komentarišite i naravno bacite subscribe za još novih videa i da, kliknite zvonce. A mi se vidimo u sljedećem videu za koje se nadam da će biti vrlo uskoro. Ćao!